Generacije Lozničana svoje leto umesto na moru provodile su na obližnjoj plaži Kamp na Divljoj Drini, mesto gde se ukrštaju čist planinski vazduh i svežina sa reke. Da se ne bi samo evocirala uspomeni nekim novim klincima prepričavalo kako je tada bilo, jedan meštanin rešio je da sve promeni. Sredinom 2008. počeo je da gradi etno selo na obali reke i već jesen iste godine oranice pretvorio u turističku atrakciju i nezaobilazno mesto za svakoga ko se nađe u ovom delu Srbije. To je malo došlo spontano, tako da sam ja te godine kupio zemljište od 14 vlasnika. Imao sam tada otprilike oko 3,5 hektara zemljišta, 3,5 hektara. Sada je to već kompleks od 5,5 hektara. Umeđu vremena smo dokupljivali zemlju i onda smo sagradili jedan deo etno sela Sunčana reka, odnosno uredili smo gostinsku kuću, pečenjaru, otvorili ognjište, kafanu, nešto smeštaja. Sad inače imamo 84 ležaja, a tada smo imali oko 35 prvobitno. Da bi se sačuvao duh starih vremena, u ceo turistički kompleks utkani su elementi našeg folklora. Te ne čudi što ova lokacija nije atraktivna samo za goste, već je bila pravo mesto i za snimanje domaćih serija koje nas vraćaju u prve decenije prošloga veka. Ovde u neposrednoj blizini ovog mesta gde se nalazimo i hrama Sretenja Gospodnjeg se odsekao nekad, koje smo sagradili prošle godine sa željom da pokažemo turistima kako se nekada ovde živelo. U tom se ocetu postoji 5 objekata koje smo krstili po našim voćkama. Jabuka, kajsija, breskva, višnja i trešnja. Mogu da kažem da nisu zamišljeni da se spava, ali pošto imamo jedan zajednički mokri čvor, pogotovo tokom leta ljudi ovdje često, tako da kažem, borave, kampuju odnosno, i po pravilu reči o strancima, iskreno da vam kažem, kojima ne smeta čak i što nema tog zajedničkog, nema mokrog čvora u tim kućicama, ali njima taj prostor jako interesantan jer je sagrađen baš tako od zemlje, trske i drveta. U neposrednoj blizini, na svega 100 metara uzvodno ili nizvodno od etno sela Sunčana reka, kaplar Vujović ispalio je prvi hitac na Austro-Ugarske vojnike u Prvom svetskom ratu, pa baš ovo mesto na obali Drine ima i istorijsku važnost. Tršić, rodno mesto Vuka Karadžića i obližnji manastiri, takođe su prave lokacije za izlete gostiju koji ovde odsedaju, ali da bi njihov boravak učinili još zanimljivim, upotpunili su ga brojnim avanturističkim sadržajima. Počev od streličarstva lukom i strelom, vožnje kvadovima, vožnje fijakerom, vožnje čamcem, vožnje splavom, Zvorničkim jezerom, pošto mi imamo jednu kafanicu na Zvorničkom jezeru, pa tu priličimo vožnju splavom sa muzičkim programom za vreme vožnje i ručkom na njemu. Potom jahanjer pored reke Drine. Organizujemo i razne avanturističke ture poput penjanja do ovog visa na Gučevu koji se nalazi iznad nas, a potom organizujemo spuštanje iz Liticu i boravak i povratak ovamo na reku. Na nedavno održanom Međunarodnom sajmu turizma u Novom Sadu ovo etno selo osvojilo je 3 zlatne medalje, a jedna od njih je bila za tradicionalnu gastronomsku ponudu. Dosta toga mi sami ovde proizvodimo, počev od sokova, malina, kupina, višnja, potom kopriva, nana, zova, tokom godine stalno ih imamo. A evo sad je bila sezona ova zimska kada smo proizveli, uradili za naše potrebe paprike, makedonke, papriku sa belim lukom i renom, krastavčiće, ljute papričice, ajvar, sve su to proizvodi koje mi ovde proizvodimo. Odvajamo se po tome što sada pripremamo, evo ovih dana će biti u prodaji kobasica od magaraca. Vidite i sami da imamo puno životinja. Znači, ovo što prodajemo obično je od nekih ljudi ovde iz okoline. Imamo 4-5 vrsta sireva koje samo mi prodajemo. Sa tako bogatom ponudom jasno je zašto je ova oaza nadomak Loznice mesto susreta domaćih gostiju, ali i onih sa druge strane Drine. U prilog tome govori i podatak da se svi aranžmani brzo rasprodaju, a oni za novogodišnje praznike i 2 meseca pre. Da bi tako i u buduće bilo, stalno se upotpunjuju sadržaj i na sva usta promoviše ovaj etno kompleks, koji je svojim poslovanjem postao zamajac turističkog i poljoprivrednog razvoja celoga kraja.